kao što smo malo pre Nataša rekli u najavi, jedan veoma bitan događaj za naš grad, Fest Kuba Salse, a sa nama je ko bi drugi nego Aleksandar Popović Kraljević, koji će nam reći nešto više o celom tom događaju. Prvi salsa festival u Kraljevu, zapravo prvi festival plesa konačno u našem gradu. Sam festival nosi slogan Never Dance Alone. Ima široko značenje, definitivno, a na vama je da razvijete mašte i shvatite poentu i u suštini pravo značenje slogana. Yo soy la que tiene la che, yo soy la que tiene sazón que a tus amigos le gusta. Koliko znam, festival je od 8. do 10. maja i časovi će se, već rečem gde će se održavati časovi, gde će biti plesne večeri i šta se to dešava u nedelju, a vezano je i sa Jegerom. Da, naravno. Ovog puta, znači, festival se sastoji iz prvo radionica, to su časovi plesa. One će se održavati u školi, osnovnoj školi Svetozar Marković. Petak 8. maja svečano otvaranje je ovde u galeriji Maržik od 20 časova, zatim idemo svi u kafeteriju Flashback, zapravo baš u kafeteriju Flashback, gde će se otvoriti festival jednom velikom žurkom. Subota ujutru, za neke, naravno za neke podne, u 11 časova pre podne počinjemo sa radionicama. Časovi će trajati do 19 časova u osnovnoj školi Svetozar Marković. Radionice će biti podeljene za, znači, ljude koji počinju se bave plesom, za početnike, kao i za one koji već neko vreme, poput ovih naših članova, jel tako, se bave plesom. Radionice će voditi devet trenera iz Beograda. Inače, osnivača Kuba Salse i začetnika Kuba Salse u Srbiji. Znači, pravi ljudi su zaista u Kraljevu 8., 9. i 10. maja. Sa radionicama nastavljamo i u nedelju, takođe od 11 časova. Ono što sam zaboravila je subota gala show, što znači nastup tih trenera koji će voditi radionice, takođe u kafeteriji Flashback, u bašti kafeteriji Flashback. A ono što je možda najinteresantnije i što možemo reći da ovo je prvi kongres koga čini to specifično, jeste da jedino u našem gradu radionice se održavati na otvorenom, pa tako u nedelju 10. da, od 14 časova velika žurka ili Jeger salsa sunčanje na obali Ibra od 14 časova još jednom. Nemojte zaboraviti to nikako, jer to će biti zaista nešto spektakularno. Ideja, moram da pomenem, je pored vode, naravno, salsa je i nastala pored vode u tropskim krajevima, tako da mi smo pokušali tu energiju i tu atmosferu prebacimo malo ovde i u Šumadiji.